Vukota, čestitam. Hvala. Čestitam prvo za pobedu. Hvala. Potom debitovao si kao kapitan i branio kapitanske. Baš tako, dali su mi veliku odgovornost koju sam iskoristio na najbolji način svojim odbranama i borbom uopšte cijele ekipe. Cijela ekipa je igrala dobro, a ti si to na neki način svojim odbranama dao novu energiju. A da, to se očekuje od nas, da odbranama podstičemo igrače da bi još bolje igrali i borili se na terenu. Ovo je jedna kombinacija, ima tu 2003. i vas nekoliko 2002. Tako da je to jedan potpuno novi tim koji se danas, da tako kažem, razumeo i odigrao dobro. Da, da. To su sve dobri igrači koje mi se dugo poznajemo i zajedno smo skoro svaki dan i meni je ovo očekivana pobjeda za mene. Rekao bih da je ovo atmosfera, društvo pobedilo. Pa, društvo. Da, čestitam. Hvala.